Assalamu alaikum, dobrodošli u 19. Ram vlog. Evo, danas, pošto nismo nikako snimali pripremanje iftara, snimali smo iftare, odnosno ideje za iftar, a evo večeras, odnosno danas, ćemo vam snimiti specijal čajla s kuhinje, iftar od do. Starinski. Od do. Pošto ja ne znam koliko mi ovaj držati, sam ja to malo izolijet trakom. Pošto ja ću vjerovatno morat napustiti u određenom periodu emisiju. Aha, pa mogu reko ostaviti ovu kameru. Ne moraš, mogu ja za 20 minuta, ali imaš li vremena 20 minuta? Imam. Sve pripremiti da se peče. Ali bilo je fino da se vidi ovako kako ti radiš se. Ajde, ovo, kako da Čekaj da stavim. Da sjesti. Samo. Onda je krosan. Aha, jel ti ovamo ružno? Nije? Nije meni ružno, pomoću mi se, dobro, ne vidim. Ne, ma kakvi, ne smijete, tu ja zaboravim da mi na glavi. Ne, ja i volim kod nije glava stegna. Samo malo da vidim, jel se dobro vidi. Aha, eto ko ribe da skrijela. Sačekaj, će se sve vidjeti, samo malo. Hajde dole ko nešto, da im džesti ruke. Samo malo, samo. Ovam gledaj, dole gledaj. Aha, čekaj još malo. Hajde, evo ko da nešto hoš miješa da im sani. Kako inače miješaš, nemoj ti sve obraćati pažnju na to. Super. Evo ga, ekskluzivno. Mama, iz prvog ugla da vidite kako to izgleda kad mama sprema. Šta da nas spremamo? Salama. I ovo kuhalo uvijek kupavac kad mi snimamo tobe Arabi. Ono šušti, tamo li šušti, ali ja zaboravim na njeg sada. Ali kad krijem eto, to mene toliko iznervira, to je čudo jedno. Jel treba vam voda? Pa tila sam da trahanu, molim. A ti nasila puno kuhalo, jel? Nisam puno. Ha? Ma nisam uredio. Sporo nešto kuhalo, koje je kuhalo? Se ono uzelo? Ma nismo, no davno što. Jel loše je kuhala, dragi, jel? Eto, uzeli bilo na kul, to je pa hajde nemo uraditi. Hajde sačekaj ćemo da preukuhala pa ćemo nastaviti. Šta je udarila opet? Nisam malo frižidijer, pa kako da znaš, dok me navikneš. I ja lupam čisto od gepeku, od ono. Znači šta ono pravimo? Čekaj, evo zbilah nešeitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, salamu alaikum. Ja pravim večeras iftar, pravim svaku noć po troje nameno, šta ja znam, učila sam da više ima. Ali sad pravim pravo starinsku sutliju, ono što se umuti, vidit ćete, ona će se zateći. U šporetu na sutlija, prava starinska. Tako će biti pogača prava starinska, u njoj mesa. Nije maslinjak, ne pogača se svi. S mesom to se. Jer prije su naše mater. Tako će biti i meso bez kakvog priloga, bez nekih dodataka, kako bi vrtilo što bi se isprži mesa, pa nali safta, pa mi djeca moći i paprike i sve to je bilo uživanje. I eto tako, sad ćemo započeti najprije sa sutliju. Pa ćemo onda zakuhati ovu, pa ćemo pometati da se kuha i peče i tu onda mora potinimo jest gotovo i ja sam skuhala rižu, eto radi Zeda. Zed ima... Ja ne volim rižu. A rižu, pravu rižu? Rižu za sutliju. Ja vam ću rižu za jestu, ono. Mislim, i ova za jestu, ona... Slatku sam mislio. Ne. Sad ću dodat mlijeko. Mislio sam na slanu rižu. Sad ću dodat mlijeko, ovo je sutlija, ona što se... Sutlija, reći, nemo riža, ja. Rekla sam sutlija, ona što ja rižu slanu nisam neki ljubitelj. Ja sam rekla šta će se biti. Sutlija, ona što se primučiva, mlijeko, I sad ovo ide se primuti brašnom, nije ko naukovana sutlija, ovo je starinska sutlija. Bogata trpe zahađince, bogata. Da Bog da u svakog bila i da Allah bude zadovoljna. Meni nije, ja volim nešto kad bi neko rekao da spremi, ali to je mi najveći ljepota da ko šta kaže, što malo da može biti. Naručio sam vam kozije mlijeko. Od koga? Vićeš. I redovno sam 2 litra. 2 litra. Pa imaš za jedan mjesec, to te stijeli. Ima valja to donositi. A dalje. Ima dosta. Evo sad sutlija će prokuhat i primutit ćemo, evo, jednom kaškom brašna. Kaška brašna. Neko griz, ali ja hoću pravu starinsku sutliju. Kad bi pohode dođe iftar, ta je sutlja samo i bila, nije bilo ni ukuhanje, nije bilo podinga. Ovdje ćemo meso, ono pravu, isprži. Znači, burek bil vjervaktile. Evo ti izdobila jednu tablu od M387 M Wood čajla s kuhinja. Aj, hvala.
Onaj navlašećenu pogaču kad smo jeli. Znaš? Znam ona. To je kompot od Fude, od Švicarske. Gdje? Eto ga tu skuhala. Aha, ovo sam ti zove, ja. Ja, skuhala ja to da. Reko popije i nešto. Od našeg Fude. Ja ti tako napravila. I Švicarske. Podijelio sam Fude od čokoladice, sve što je poslao. Eto, vidiš, stvarna faka da si rio se vapite, da djeca se obraduju. Ja, da se. Danas sam rekao sam sad Fatimi da kupi još 200 onih čoksi. Neostalo? To će plati, ovo što sam... Imam još gore para, ovo što ostalo. Da bude nešto godno. 7 up. Pričaj nešto, hađince. Kako si? Pa eto, alhamdulillah, borim se. Treseš se nešto? Treseš se? Nije na kuće. Drti? Ja ću sad dodat malo maslaca, onako ja inače drtim. Šta ja znam tako, na svog babu zarala rahmetili, moje baba drta. Ja slušala Zarija danas. Pa dobro slušala, Tiranija i Zarija spavala su se, nije tišao ranije Trigović da idemo slat. Pa rekao moraš i za Indije, malo ako mi koja bude platala, uzme jem pa i novca, znaš, jer pošto nije napalo. Spavale su lijepo, dobro su. Dobro, nije nikad još dan došao, da ne znam, ne daj Bože, da su mašala, alhamdulillah. A ja se posle ostavim sve na primjer što ja... ova će prava trahana biti sad, evo vidite, ko što su nane naše pravile prija. Evo, nema, neću metat nije, samo ću metat, neću luka slabo voli ko. Pa šta ti tu sve sprimaš? Trahanu? Pogaču sa mesom? Pogaču, sutliju i meso. Čekaj, pogaču s mesom, sutliju i meso. I meso onako ono, starinsko. Pa ko će to sve pojesti nam Allah? Pa nisam puno, svega ću ja pomalo, evo. Ko je ste ti zvala put selana i tako? Nisam, ali nije mi žao svakoga, ali eto vidio si kako je pridiv. Man ti lahi, jara. Pridivtar, nisam, ali zvala, ne znam što ti, pa ti. Ja, doći nam naša Timanu. Timanu? Evo ovdje sad, evo vidite ovo čić. Ovo nekad zakuhajem i obrtom, nekad kiselom, kako šta kad ima. U mene nema u nekim stvarima priješnjih mjeri, ja ne vagam puno, Evo jedno pecivo. Malo peciva, malo dima. Puno tuge u očima, nekad riječi. A ovu sam pogaču kuhala kad sam htjela nahać, pa su mi dolazili uvijek i pripovidaju moje mame, ali drajđe i sve. Rekli, nikad nisi jel takve pogače bila. Gde bić? Pa i ti sjećaš se navlači kad smo kod auta jela. Pa ja, to ide meso, nije maslina. Ma de nemoj. Može junetna, može. Mazala. Ja mislim da neće, ali bi trebala čeka da ne iski. Da ne napravi sve kad salamla ljude. Jesam, nalazila je salam, pa salamla i bismillah, to mi sve eto. Jesam, svako. Koga i znam i ne znam. Mene zna, ko će primiti salam. Evo vidiš, nisam bila puno, evo vidiš mesa šta sam, eto. I sam ću napraviti onaj saft sa hamperom, ko što su naše nane pravila i nema prilaga, ni pire, ni ništa. Ja mesa kod drva. Ma tu je, evo. Man lahi, ja rabbi. Ja ovako radim odmah 3 posla. Zajedno. Prije bi ovako odmah po 3 raditi, kad se više ono spremam. Spremaš, a sad ne spremaš ovo sad? Pa spremam i sad, ali sam se ne spremam odmah. Kako ne spremam se, pa naleta. Ja, pitam. Ja spremam i nešto. Pa kažeš prija, rekao nijem, ili šta sad drugačije? Pa znam, ali sad manji. Sad i nevesta prileti odmah ja manji. Sad ako ona napravi to... A prileti nevesta, jel? Pa nije da se prileti, nekaj god ima, šta ću mu morao jedna djeca. Napravo jedno večer sa Viktor. Jedna večer? Pa sad, a uvijek učestvuje, nemoj me djete da škava. Ja nemoj. Ja. Sad bi kuhala pogačala i skipit će me, pa tako neću da 2 posla sve pravim. Malo ću samo vegeti dodat, jer nije bilo prije vegeti, znate. Neću puno trahani. I to je trahana domaća, od Munire, od Bedre, od Nerke. Žene prave i ja sam to nekad pravila, sad je ne pravim da vam pravo kažem. Da vam pravo kajem? Pa ja dobijem, eto stvarno donesu. Evo vam ne znam čija, salam sa svi. Evo vidiš trahane, evo i prokala. Eto nećemo da je gusta. Evo jedno jelo odmah. Gdješ za vikend? Molim? Gdješ za vikend?
Inšala do Bajrama više nikud ne idem, jučer sam išla na lekciju i do Bajrama ne idem i Bajramu. Niješ malo do Splita, do Makarske? Nikud ne idem. Evo vidiš primuta kako ide ovoj sutra. Pa ćemo je malo zapeći. Nisam sina išla kad sam bila mlađa. Nek ide narod, nek hoda, hvala Bogu kad ne bi hodali svi ko. Ja nisam mlađa tuda hodala, ne bi željela ni sad. A nisam protiv što idu i drugi. Ne daj Bože. Nisam. A jesi za? Šta ja sam? Jesi li zašto drugi idu? Pa nek ide, svaki ima svoj cilj u životu. Svaki ima, neko ide onda, neko otvorenjeđa, neko... Kad svi se na jedno mjesto slilo, ne bi ništa valjalo. Ne, onako kajem, kažeš, nisi protiv, rekao, onda si za, jel? Pa ne, između. Što ja znam, nikada obrajem, niti zabranjujem. Kao ja, svaki nam mora biti svako, god kakav je, ko svaki ima svoj nijet. Šta sad radiš to tamo? Sutliju. A nju miješaš, jel? Sutlo miješam, sad ću ja još onda samo Sutlo? Sad ću onda skuhat ovo met meso i ti slobodan. Dok se ne spet šetit. Evo trahana, vidiš. Nisam slobodan, ja sam oženjen. Slobodan se od mene, dajte. Ali neko, hvala Bogu da te Allah da doživotno budete zajedno. Nego slobodan mene ovdje da ne... Ali mi je do Bog, nisam... On želim burek kako razvijaš. To je pa to ćeš napraviti revrenome. Ti to burek, to je pogača. Pa je to pogača. Pa to ćeš vidjeti. Kamen kažu pogača. Sada kreni, Palača, voli tvoja ludača. Nek si ne zahajili, nek si ima svak svog druga. Svak živi. Neko živi život. Kad meni moja mama zadrobi vetrahane i pošalću vam krave, drage. A ona bi zadrobi pošaljem, vazdan sam ja u vazdanku bila. Čuva krave? Ja. Ja sam se udala od krava i pošumljavala. Pa ja krave to dotrala taj dan, pošumljavala. To ja znam, radilo se kad. Svak je radio, neki uvijek neko radio. Vola krave, jel? Vola s krave, jel? Ne, nije ništa bilo da mi je nešto bilo. Pa si vola? Pa volila sam, što ja znam. Evo sad ćemo ovdje za meso metnuti. Eto odmah, evo sad ću ja sutliju. I odmah je ova pogača. Evo zbilo neši. I malo će je zapeći u rerne. Ovako u Sarajevu se ova sutlija pravi. Tamo ono mi, ne znam kako se kaže, ono, gdje bude ono slatko sluši. U Sarajevu ima na jednom mjestu ova sutlija. Sutla? Ja. Pa sutla, draga, jesu ti? Sad ćemo je malo u reri zapeći. Ovo je bilo starinsko prija ko suđe, sad je drugčije malo. Zarija tuda nešto šetkala, morala sama hoda, njoj sad drago, sigurno ne stegu. Ti je primijetio? Šta? Zariju. Šta je sam primijetio? Da ide brdo za stepence. Aha, ja sam ovdje 10 puta, da. Ja rekao da... Sad interesantno. Poljubi dedu 3 puta u leđa. Kad je ustala mu tu spavu. I kaže, deda, no znaš, a rekao djete. Da neće umrijeti, jedan ti davaj. Da nećeš ta vozilo. Što bude, ne vreš poviš ni ušta, ali kažem njoj šta je durlo, nije ga prvi put. Znam, mama rekne ušta neće. Nije vidio. Aha, nije. Nije vidio, sam je čuo kad je ga vikla dede. Ja. Nije vidio. Da, uvijek rekne, ma, da neće umrijeti. Tako šetan, da on se jav, na primjer, kad pošla, To je sutla, sad očvrsni malo. Čačanju u redu. Fali ti ovo još. To ću metiti da ne zapićem, nek stoji. Nemoj puno. Rekao. Ovo će se zapeti, znaš, pa da ne buš koratu za gorlo. Sad ću oni metiti... Kad snimim to na video, testiramo čulo, vidi se. Ja, eto kad to reće, vidiš sve lahodavanje. Ja jutro sam stresala kafu. Ostalom zlatni, sevda, zlatna džezu, ne znam ja koja, 2 bilo vrste, ko 2 tek još. I sad, ona kafa zamiruha da mi onaj miris. Idem biber Zarije rasul, idem kuplajuće biber, idem bibera nasul, biber dade svoj miris, idem oko gutreko da bacim. Luk dade svoj, reko što nisam kafu najzadnju ostavila. Evo vidiš, sad ćemo je malo zapeći jedno 5 minuta. Sutlo? Ja, da dobijek. Sad tamo dok ja skuham, ona će se zapeći. Pogač.
Pić. Nisi spala, jes? Jesam, evo te. Kao što nautnice je nauče smo. Se i nekucati. Evo sad ću ovako meso i samo ću dodati hamper. Evo trahana je gotova. Hampu? Pa to hamper se kaže, ono, znaš. Zavaška. Saft, ja. To je tako, nisam puno ni mesa, onda od topu ćemo još napraviti salati. Mati, ja sam podijem paketje s rakve, popili kafu i... Jeste li kupili lepine? Izlet, ja, da nismo postali. Jel, jeste li kupili lepine? Ja, šalim se. Jeste li kupili lepine? Da vidim zašto ti reagovati. Što si me sad osi? Jeste li kupili lepine? Nismo imali vremena. Pa trebao se ocu napisati na moj smog, ja sam mu rekao napisati. Napisat ću, aj ti spremaj tamo. A ništa nemaš više, jel sad se basla i to se... Evo sad ću pogaću. Kaša to istukla, jel, teletinu? Nisam, nekako je znao, sam na komade. Jel to od rebara, odakle je to? Ko birvakti, ja ne znam nija kakav je komad bio, da sama je crvena, održala sam ono masno što vi ne volite, nisam tila puno. Šta ću napisati, ljubav, kupi, lepine, jel? Kupi, koliko mu napišeš, toliko će kupiti. Koliko? Pa tu, od 2 vajtima će biti, pa ne kupi 4-5. Kupi ljubavi. Nemoj djete. Kupi 5, jel? Ma ja. Lepina patki. Šta god kupi, hajde. Nećemo ga forsirati. Evo sad vidiš ovu. Da obrišem ovdje će. Evo zbilo kaši. Čim smeti. Zavisi kako šta koji navikniti. Ja se ne bježim, nekada daj Bože, ni učite najde. Alhamdulillah. Trebali bi kada god nas dvoje na tvoj prof, kako se govorio, kako se oženio. To je jedno posebno snimta, sa njim ne može... Ne moram ja, nek sam bude na tvom puno, ne moram učiti. Ne, suština je da se snimi tu. A ja, ali nekom prija ispričaju, onda ja sam nastavim. Jedino to, ja. Pa tako može, odmah se dogovori se, odmah može. Još neko pitao šta li sam naprijemala. Ja neke pročitam, neke. Ja, neko je pitao da li sam prijemala. Ali eto, ako budem tu nič. Radila sam svašta, evo. Ovdje sam ja metla pecivo. Čuješ, pogledaj, ovo je Zarija jela. Čuje se i vidi se. Ovo je jela Zarija. Ali ti to što si pričao, kaže ja tu nisam ni čula. Koji? To što si pričao da si se vratio negdje. Tako nisi rekao da... Na kako, jel? Ja. Nisi čula? Pa čula sam, nisam vezala. Nizala, što ti možeš? Pa još rekla to u Beogradu. Još hodio hladne počice nešto. A nisam da zato rekla. Jesu što svako hladne počice ovdje? Možda nikad se ovdje ne grije. Eto papuće imaju. Evo zbila ne šite. Može kiselo, može sirotkom. Mi smo do sad uvijek sirotkom. Koliko smo imali krave pa sirili mlijeko. Pa smo sirotkom najviše i čak i suđe smo pravili sirotkom, nije bilo tečnost. Ona se blista kad čaša opariš. Ova pogača se isto pravi, etku pogača ona za jest. Treba puno biti tvrda. Da malo nagrijem, dok ti to zamiješaš, jel? Jo, les. O, Radoslav. Kaže, kad god imaš vremena sjedi, kad... O, jeko. Pošto je morala nešto sama, dugo kasnije bi bila tu, čuješ? Pa kasnije ste mogli povaditi. Nije sama, ima Fatima, mora Fatima osloboditi auto, ovdje ismet, moje auto stoji. A Fatima? Samo iz njenog auta, da može napraviti ismet auto. Ja mislila iz sve. No. Eto, dobro. Na. Hoće li ovdje naići ismet? Nemam nešto pregleda na ovom 18. 10,8 tisuća. Baš sva ljepota i umije je baš to lijepo. Baš fino, tako lijepo razgovori, djeca ona fino i tamo i one ovce i bukove. Baš ti otac rekao, baš ovo fino, što se nije da oni moji tu spravo. Kaže, baš fino ovo što ispitiva ko hatme. Ja, ko hatme. I fino je na ovce i sve to bilo lijepo. Ja, nešto nekad ne otvori se pa haj. Allah zna šta je. Ja. I se uruči tu. Ja. Evo je, pod vidi sad. On je dolazio nama. Vidi se to sve. Vidi se sve. On nama je taj dolazio sa ženom.
jel? Jes, Andija Tadžić, iz Austrija, dole ovamo fila, ja se ne znam. Evo ja nju samo malo raspošćim, uredam meso i tako učito. Ali neće biti slatka ko na Vlašiću. Ali hajde. Jer smo onda bili na zraku, čaj godiju i sad sam nešto žedna. Nešto sam pošla žednuti. Ja sam danas žedan, eto nisam bio gladan ni žedan za Ramazan. Hvala Bogu, danas sam žedan. Mesto je malo mlađe, evo vidite. Nisam pojeo jaje, jutros već sam jeo onaj sendvič, sam neki pojeo slamu. Prvi put nisam jaje se hurio i odmah ne valja. I otac tako mi. Sam jaje treba. Ja nisam nikad daška, cijela večer. Evo. Zato si ti žedna, da si jaje se hurila, ne bi ja žedna. Nikad ja ni ne se hurim, nek sam sinoć popila puno tog suka, to sam se sam... 7 upjel. Ja. 7 upo. 7 puta upo. Evo. Zato se zove 7 napjeli, 7 puta upo. Evo. Sad moram etat koliko hoće mesa, može koliko... Cijeli put naišao na izvor 7 napa. Čuješ, može koliko hoće, evo sad se ovako umotava, evo ovako. To nije mas, evo. I sad preokreneš, jel? I sad Eto, znao sam, nisam znao. Aman lah, ja da bi šta uradio od pogače. Malo sam ulja toknem da ne mastim flaš. Tokni, evo. Eto, malo da... Koliko hoćeš? Ovdje sa strane. Još? Još malo. Dobro. Eto, da ne kažete da ništa nisam radio. Ko kaže da ti radiš kod... Pa ne, sad u kuhinji to. Možemo slobodno sad reći da je ovo zajednički iftar mene i tebe. Jest. I Nevsta će napraviti topu, salatu, ruminatu, to odmah svi smo učestvili. Da i Nevstin bude iftar, jel? Ma sve za. Ona će napraviti, ja ću djecu okupat. A što ih kupaš, nije nedjelja? Pa ne mora, nedom. Ti si nas kupala sam nedjeljom? Jesam kad to u školu krenuli djetoče. Ali eto mala, nešto se... Sam sam Herfišnja kupala, sjećam se jednom u srednjoj, ja bio prvi, drugi raz, ne znam. I sad bila profesorica, Mirna se zvala. I ona pita koliko se često kupamo, nešto tako je bilo, engleski predavala. Mislim, iz Beograda, ako nije ona bila, znaš, elita građanka. A mi ja bio suljak, znaš, jete. Pita nam kako se meni bilo s tije nešto kupam, etično. On nije vala što nisi kupao. Pa dobro. Daj malo sam sve što se napuvala, samo malo smo najda po rumeni. Na koliko? Na koliko je sad? Bilo je na 200 i nešto. Smoj na 150 da nići kupiti. Evo i trahana. Tuširao su i ta djeca 2-3 puta. Mislim, rijetko ko 3 puta, neko 2 puta je bilo ovako ko ja po jednom. To već se više tada kad su u školu vidi. Manja se djeca inače nisu puno primi. Pa nisam malo puno. Pa znam, ali kažem. Drugi srednji. Svakova sam kupila. Slac nisam srednje, slagao sam. Svako sam vas kupila. Osnovna dole u gradu u školi. Bio sam 8. razred. 40 dana sam vas više svako kupala, svaki dan. Evo, malo sam mjesto, ja ću metiti u juhku da ne bi izgorilo. Sam puno mesa metila, ali eto, hajde. Odledla pa mi se samo ću metiti juhku radi da ne bi izgorilo. Eto ništa više, juhka ne ide, ali eto ja ću se metiti da ne bi izgorilo ovo mesa. Preko toga, jel? Ma ja, zato što je puno mesa. Nisam puno tila tijesta, strah me Boga da ostaje, nijem žao. Ovako sam da se ne naši tijesto gore na meso ne užila, vjetu hoću. A ono ide, ne ide juhka. Ne ide, jel? Ne ide, moralo, ne ide. I šta s tom juhkom baciti? Baciti. Eto, da samo bude meso friško. To je to, jel? To je, sad se ispeče i ništa drugo. Želiš koga pozdraviti po selamte? Svakoga. Svakog, eto da ne nabraju. Svakog. Dobro. Svakom da bude Ramazan i ovo do zadnja trećina još, hajirli, da Bajram dočeka. Svakog. I koga, eto, no. Sad da nabrajam i ostavit ću koga, neću. Eto, jutro sam, evo ga sad u šporet. To je sve. To je to. Evo, sad, evo je odmah, odšao što se napuha, mama, jara. Je svila šoka. Trebam ne idu slikat ono, boli su tli. Možeš li? Da ću.
Gdje je ljač, nemoj ispast. Vruće. Aman lahi ti, ja... Više dobar ovaj mramor, možeš svašta staviti na njega. Mašala, dobro, to mi pravo. Ko ti je ovako napravio? Sin zdrav i živ bio, da ga odnaga. Što Hađa se vratio. Alhamdulillah, bio sam da odeš i Bog zna koliko puta, ali eto da odeš s nevstom. Ma dosta jednom. Pa da odeš s nevstom. Pa eto, Bog. Da nekog budeš bedal, sad mi ona išla na primjer. Eto ko mi treba bedal, nek se javi, ja mogu ići. Možeš za tetku. Za koga? Za tetku. Za tetku Fat, pa može ono sama otići. Ako mi bude suđeno, moraš si kad bude suđeno i njoj, tako, eto, hajde, salam aleikum, pa vi ćete večeras na stolu trpeza kako će se ispeći ova pita. Finalne rezultate, ima li se išta još dodati onome, ako mi spremimo, znači temperatura, ovamo, na kojoj temperaturi se peče i pita? Pa evo snahu ko smeta. Odnosno pogača, na 150 je ostalo? I neke bolje malo da se pojesti, hajde speći. Znači može i 150, 170 zavisi od žurbe, jel? Bolje je da se ljepše ispeći, a sad ne žurimo mi tako, bolje da se... A šta s teletinom tamo? Evo vidiš šta će teletom, samo ću još napraviti saft, vidit ćeš kakva će biti, evo trahana je gotova, evo. Ja sam htjela neku zavanu još lotvu, ali nema ni... O, šta to meso se nekako posivi? Pa nije dok sad. Crčinica od svjetla mi. Kuda je bijelkasta se ja? Pa Bilo je crveno? Pa... Aha. Moja teletina je. Tek bilo crveno u soli. Evo, sad ću kao otkriti ovo je dobro, vidiš ono je samo odpustilo vodu. Ništa onda, eto. Vidimo se ako Bog da na iftaru. Inšala da bude hajde. Salam, bojrom, Allah manet. Assalamu alaikum, dobro došli do Gornje Lokvine ovdje, a mi idemo u Gornje Lokvine. U stvari ovo su Lokvine samo, a mi idemo u Gornje, jel tako Tima? Pa Tima? Ovo je centralna džamija u Lokvinama. Ne, hoću reći, nemaju Donje Gornje, imaju samo Lokvine i imaju Gornje Lokvine. Evo naše Fatime, opet je danas sa nama kao ispomoć i jučer je bila tu sa svojim Mercedesom, ubacit ćemo vam time-lapse, nije time-lapse, brzi snimak, jel tako se kaže? Kako smo utovarali u njeno i naše auto. Pa evo opet sa nama danas ovdje da nam pomogne i pravi društvo. Jel sad lijevo? Ja ne znam. Ajmo gore Mejte. To je stara džamija tu, jel tako? Tu se isto uklanjate rad. Pa ja, ali to je stara džamija. Sad završila lijepo. Ja sam ovdje bila, sam da kažem, na praksi prije ne znam koliko godina u drugom razredu, treće medresi, sad ne znam koja je to godina, mogla biti 2000. Klanjala teravija ženama. Četvrta, ha? Klanjala teravija ženama. Nego držali predavanje. Predavanje, ono, medresanski nas po 7 išao, na primjer, Grm, Lokvine, Bruda, ne znam, kako ti je bilo? Krselje. Pa fino bila tada ona Fahreta, ona je sad u Americi, tada je ona i njen muž bili ovdje, kako se ono kaže, na Hođaluku, pa nas ona pozvala i unutra fino, mislim, ono, znaš kako medresanski, znaš. Sad bi trebalo lijevo, da? Čemu ste onaj pričali? Pa ja sam napravila timu, pa smo po svim džematima, sjećam se, pričali smo o divanje, ženi muslimak hidžab, eto tu. Jesi našla pričat? Ko? Ti? Ko što je ono? Ja sam se tad još više... Dice, mašala. Ima ovdje. Nešto su manji većinom. Ja. To je to. Šta sam ovo? Šta sam ovo? Kamen neki. Malo popust nagazio si na ovo. Jele? Na loptu? Ja mislio na kamen. Od velikog asfalta ja na loptu. Gotovo. Dobre. Salam alaikum. Alaikum salam. Kako ste vi? Mašallah. Imamo danas više, koliko ono? Koliko? 7 ostalo, 25 plus 7, 32 pakeća. Nema ih više. Ja, mislim da će moći svima, ako ne mogne, imaju čokolade. Ajde, Brahime, ti taj manje ti. Ajde, Brahime, koliko imaš godina? 6? 4, mašallah, čitam momak, 1, 2, evo ga 2, evo ga 3,
4. Ti 4 godine. 4 Seka, izvoli. 4. 5. Eto, uzmi. Uzmi. Ajde Seka. Ajde, 5. Hajde vi se pomakne da mogu ovi što nisu dobili. To donije Emina da ne plaći. 6. Evo ti, 6. Emine! Evo ga. 8. Evo, ali se ova. 9. 10. Hvala, najbolji ste selam za vas. Od Zara, ranja sam ja zvijet, posljedno selam. Evo tebe Fatima. Aj, Fatima ima. Gdje si? Morat ćemo popoloviti ovo, znam, za tebe. Od koga je ovo? Od Ajne Silajđija. Ajna Silajđija, hvala. Tava nagrada što se potrudila. Dokle sam sad došao? Ovi su ovdje, ajmo skonto. Evo nastavljamo. Ko je sljedeći? 11. Jel' tako? 11, 12. Skonte se ovamo. Momak. 13. Pamti ti sad. Ja ću opet zaboraviti. 14. Seka, 15. Šta je to tebi crtao neko? Jel' to Kana? Kana? Aha. Ko crtao ovdje Kanom? Ti ili? Roca, aha. 16, evo. Ko je dobio hvala? 17, bolje više nego manje. 19. Ko je se, evo ga, 20. 21. Evo ga, ha, evo sad će i tebi. 23. 24. Mala, evo Seka. Da, kako zoveš? Šta se kaže? Ha? Ime? Aha, uprčkalo se. Dokle sam došao? Znači? Mogu ja proći nas? Može, ja sam završimo. 27. Evo još toga. Imamo, jel da? Imamo. Evo ga, 28. Beba, pa gdje si Bebo? Kako se Beba zove? Alina, mašo, su ljuta bila, ha? 30. Jesmo svima? Treba kome kartona za potpale? 30. Evo ima, ček, gdje daje on, ček, samo ostaje da nam crteš. Jesmo završili? Ima li ko da nije dobio? Nema, hajmo se uslikat. Ajde. Pa nisu došli ovdje, hajmo se mi uslikat. Neću ja ganja po selu. Da ti uslikat. Hajmo, ko će se uslikat? Hajmo like jedan. Aha, like, share. Eto ga. Hvala, gdje smo ova? Fudbaleri. Koliko smo ono izbrali? 30? A imamo 7, 25 plus 7, 32. Znači, evo taman još ima dvojice. Gdje je fudbaler? Eto ga, to je to, nemamo više paketića, jel ima? Gdje je ona što mi je tijelo kolu? Kako zoveš? Džan. Džanan, hajde Džanane. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Svaka čast, imamo čoksu, evo čoksa. Hajde, kako zoveš? Amela, koliko imaš godina? 11. 11, šta ću vam proučiti? Kul euzu birabbin nas. Hajde. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Svaka čast, Amela. Hoće Ibrahim, pa gdje si Ibrahime, legenda. Šta ima? Aha. Amin. Koliko imaš godina? 4. Ti čitao momak, ja. Koga ti slušaš više? Dženana, to je otac, ja. A brat? Znači, brat je glavni, da, jednom Ibrahimu. Hvala Ibrahime. Šta će nam ti proći, kako zoveš? Arfan Smriko. Arfan Smriko, aha, odavde Smrike većinom, jel da? Smrike, ja. Naš muezin, ja. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu ene Muhammede abduhu ve resuluhu. Svaka čast. Dženan, jel? Arfan, ja.
A Džanan je brat on je, ja. Da, ona, kako zoveš? Ahmedina. Ahmedina, si ti Riko? Ahmić. Ahmić, ima i Ahmić, evo. Koliko imaš godina, 11, 12? Sad će mi 10, u novi, i 9. Može. Hajde, počinje, moraš sve. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Svaka čast, daj, nemam čokoladčika, zaboravio sam za žene imam. Od naše Sevda kahve. Selam alejkum, izvolite, samo malo. Izvolite, jednu kafu od naše Sevda kahve. Evo i vama, izvolite. Izvolite. Hvala. Ništa. Oho, ljudstvo, evo jedna kahva. Živ bio. Amina, kuda. Izvolite. Amina. Ja, naša domaća Sevda kahva. Zenčka. Minjala sam Riko. I ti smo Riko. Jesi ti sestra od njih, nisi? Nisam. A nisi? Rođavac neki, jel? Aha. Haj Minela, šta će nam pružiti? Subhaneke. Subhaneke. Subhaneke Allahume ve bihamdike ve tebarek azmuke ve teala caduke ve lala garke. Daj čokoladčku. Asya. Asya. Šta će nam ti, Asya? Euzubillah. Hajde. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi esvelatu asra bitemil bil hay'an. Svaka čast, viš kako. Asya, kako naučila? Aha, hajde. Suru El Kadr. El Kadr. Koja je to sura? Na enzalna. Aha, Kadr, jel? Čuo, nisam znao da se to zove Kadr. Pa Kadr noći na Aha, to je ovo sad, eto, kažete, bude ovo 27. noć, jel? Ja mislim, nije 27. već u zadnjih 10 noća, ja. Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzalnahu fi lejletil kadr. Vema edrake ma lejletul kadr. Lejletul kadri hayrun min elfi šehr. Tenazzalul melaiketu verruhu. فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Fajr, svaka čast, izvoli jednu čokoladicu. To je to. Kako ima ovdje, šta ima ovdje u Lokinama? Kako zovete vi? Ja sam od Busovače. Iz Busovače, jeste vi pisali ono? I vi došli iz Busovače, Masuđu, ima tvoje rodbine, jel? Malo u Poljskama. A u Poljskama pa ste usput, nisput, jel? Aha, ja kažem, rekao, ićemo i Merdanima, to vam je dosta bliže. Doćemo i Merdan. I došli znači u Poljske i ovdje nas da upoznate usput. Da vas poznam. Aha, kako vam reći, izvini? Silađa Ajna. Ajna, ti iz Ona je Busovače. sinu čestitke napisala, posebno za Fatimu. A to je, Kupovali smo je haljim kod vas. I 7 dana mu žena kod tržnog centra. To smo desili. Ješ, iz Busovače je došli masu uzile. Mašala, boj runda. Da, tamo sve dosade, ono, tamo nisam nikom dao, eto, hajde. Evo, valjda voliš onaj žutu boju. Amina, pogoda. Je, sjećam. Ko ima odavde iz Lokvina? Pa šta ima u Lokvinama? Ha? Kako živi? Svega, jel? Svega. Gdje se vi igrate? Šta radite preko dana? Igramo se. Ja, niste na TikToku, jel? Niste? Ne. Nemate to? A Facebook, Instagram, ništa? Ne. Pa jel nećete, vam ne daju roditelji? Neću. Prvo vam nisu dali, pa vi niste htjeli. Ja, hvala, salah nagradi, eto, pošto nemamo više šta ovdje u Lokvinama, je li ovo gornje Lokvine? Ne postoji donje, samo postoji Lokvine, jel? Aha, ja. Toliko sam i ja, idemo sad prema Grmu, jel tako? Grmu idemo, da imamo še maja Grmu.
došli, assalamu alaikum, iz Grma. Aha, hoće Hadžija vamo. Aha, dobro Hadžija, sabura malo Hadžija. Kaže se sa Grma. Hadžija je se malo, umorio Haman, vidiš, ja voljelo je ovo sve natovariti, postiti, nervoza, vidim ja. Kaže se sa Grma, nije iz Grma. Hadži, daj malo leć, odmoriti. Sad treba raditi. Poranili smo i mi, i 15 do 2 smo rekli, evo sad je 33 pa ćemo malo sad sačekat vrijeme da ne bi uranili. Ja možemo dronom snimiti, grm. Ovdje je garam puno grmilo, jel? Naš efendija, naš, kako se kaže? Naš, zemljak, Ramo Lužić. Trenutno na grmu nema nikog. Ramo Lužić, koji je završio medresu. Ima gore neke djece u hladu su se zakrili. Salam alejkum. Je ovo nečija dukserca ostala ovdje? A to je Ahmedova. Žalek selam ste ima. Dobro. Malo smo uranili pa ćemo sačekat vrijeme. Može. Eto ako vam je sunce, hajte vi u hlad da sačekamo 15 do 2. Kad smo rekli? Smo rekli 15 do 2? Da. Jesmo, jel? Mi ćemo to snimiti malo dronom dok dođe vakat. Assalamu alaikum. Dobrodošli u Grm. To se smiju. Danas smo pored paketića pripremili po 50 eura. Šalim se, halalte. Mislim ima 50 eura, ali nisi prave već one čokolade 50 eura. Kako se zovete brzinski? Ajna Čerim, Neža Dubnjak, Hana Smriko, Elman Oruć, Ahmed Ibrahimović, Adjana Šarević, Neđa Lužić. Neđa Lužić ti... Eldar Lužić. Davud Čerim. Evo i vi pitajte. Hana Smriko. Iman Čerim. Dobro, ne treba, to ja vas ovdje vjerni. Hajmo, ovamo ko će paketić, Fatima, broj. Ja sam stala u red. Svaka čast. Evo je drugi. Allah, jare, bi spadošli nam paketići. Sačekaj. Fatima, hoćeš ti dijeliti? Hoćeš ti podijeliti? Hajde, ja ću brojati. Evo, kazat ćemo čast Fatimi, youtuberci, pošto ona sa nama, naša podrška. Ajmo, koji ćemo redom? Evo, djevojčice. Hajde sam dijel, ne moraš gledati. 1, 2. Ne može, 3. 4. 5. Hajmo malo vamo. 6. Eto, kome je za potpali? 8, jel? Treba vahit. Evo. 10. Ko će? 11. 12. Evo ga. 13. Jel imujte? Vahit. 14. Bošo. 15. Evo Anđelo ovdje, evo. 16. 17. 18. Oho. Začas, jel nema više niko? Nema više niko, jel? To je to, kada tako smo išli. Gdje bi još živite, ćemo se uskat? Može. Moraš iskat? Može. Ne moraš. Haj ti lopti. Haj ti lopti, nemoj se slikat. Čekaj. Haj mi ćemo ovdje, Allah, mane, hvala što je došao. Evo, hoć ti. Hajmo nas, evo ovdje, 5, 6. Seke, hoćete se vi slikat? Hajde. Hajmo za YouTube, nek svijet vidi da ima ovdje na grmu života. Ajde da se vidi. Subhanallah, u po Ramazana. Ja postim. Hajde da se vidi. I ako ne postite, Ajde, hoćemo. a ti posti pjesmo, sad Jesmo, hajmo. jedna ovako, toga. Svaka čast, teta. Hoće li ko šta proučit? Ništa. Čokoladu da osvoji jednu. Ja znam i hoću jedno. Hajde.
Ilahi. A ja ću te učuvati, ti samo uči. Nemoj puno, 2 strofe, može li? Može. Hajde. O mukmini, znate li šejmu, poslušajte priču njenu, Allahovom miljeniku, ona sestra je po mlijeku. Nakon bitke na Huneynu, zarobiše mladu šejmu, da je puste traži ona, ja sam sestra Ahmedova. Svaki hajr je sa Ahmedom, pravi ašik uvijek znade, on je naše šerbe s medom, hvala Rabbu što ga dade. On je naše šerbe s medom, hvala Rabbu što ga dade. Svaka čast, kako zoveš? Ajna Čerim. Ajna. Da, Čerim, Ajna, daj, imamo još čas za Ajnu. Gdje nam je na kutija? Ajna, evo ti 2 eura. Hvala. Evo ti jedno srce. Hvala. Imamo još, evo ti 1 dukat. Eto. Ajde, kako zoveš? Iman Čerim. Imaju se sestrovi? Ne. A roce, Čerim? Da. Aha. Hajde. Daj da ptica dženecka bude mala zelena, da dženetom poleti i na rame da sleti. Ja bih ptica postao, sa tijelom se rastao, u samo da Muhammed me rukama pomiluje, džennetom bih letio, u tuba krošnje sakrio, u sabah bi Ahmeda cvrkutom dozivao. U sabah bi Ahmeda cvrkutom dozivao. Da mi za njih dvoje. A kako se ono, Čerim? Ajna i? Ti si? Davu Čerim. Davu. Niste ni vi ništa, jel? Ne. Niste. A ima ovdje Čerima dosta. Evo ti 1 dukat, evo i tebi dukat, evo ti 1 srce. Hvala. Evo ti svašta ste dobili, ha? Jel mogu suriti? Može, hod vam. Viš da je ona fino uzeo u paket da ponese svaka mu Svaka čast, riješio nas posla. Kako zoveš? Oruč Elman. Elman, Oruč. Dođe li šta ova ikra, Oruč? Dorohoći? Ne dođe. Aha, hajde. Tebet jeda Ebi Leheb bin Ueteb ma agna anuhu maluhu ve ma kesebi se jasla naren zate leheb ve mretuhu hamaletel hatab fi džidiha hablun min mesed. Svaka čast, Oruču. Ja vidiš vi što ste proučili, imate i čokolada, nema čokolade u paketiću. Tako da ste vi u prednosti. Hajde još ti i Fajron, kako zoveš? Neđla Duvnjak. Nejla? Neđla Duvnjak. Duvnjak, Neđla, hajde Neđla. Ne vidite enu salijen lillahi wa ta'ala, salate sunetu, feđri, edajem stajbi ler kibleti Allahu ekber. Znaš ti s nama zanijetila sunet, Pa ona je ona sunete, sačka, sunete onaj, sabaha se zanijetila, jesi, ma znam ti imam izbaci. Izvin. Ja, šta si htjela reći? Pa vidim, poznata mi od moje kolekcije u Vindiji što radi Medine. A, tvoja kolekcija je ona posla. Nije na poslu radi u Vindiji, ono moje A Vindiji. Daj mi onaj, evo i za tebe, dukat. Vidim ja poznata mi. Toliko iz Grma, a mi se vidimo ako Bog, hoćemo mahnuti, jel? Allah manet. Hvala vam na dolasku na druženju, da vas Allah nagradi. Amina, voda. Toliko iz Grma, vidimo se sad na iftaru, kod kuće, odnosno već ste vidjeli šta smo ja mama spremili za iftar, samo da imamo kako to izgleda kad bude gotovo. Toliko.
Evo da vidimo, jel se sve zgotovilo? Evo trahana. Ona je bila gotova i kad smo onda. I sutla je bila gotova. I sutla je bila gotova, eto meso. Vidiš sad je meso porumenilo, to smo dala malo ono paradajsilo se, jel? Pogača, nije sam hamper. Hamper? Aj prođe odavde sam ja. Pogača i sve ništa više tu je. Hamper, znači, ono je bilo bljedo nekako, a to je pogača. To nije bilo gotovo. Evo još to je opet. Dera male, daj, nemoj sve, sam jedan trokut nam izvadi. Sam jedan, to. Sad još onih kuhanih jaja i gdje je meso unutra? Ja sam vidio koje sam metla mesa. A vidi niđe ga. A Boga metla ga... Evo ga na kraju, vidi ga na kraju, evo ovdje. Trebate se uslikati za njim. Eto pogača. Eto ga, to je to, hvala vam na gledanju i vidimo se sutra napisat ćemo tačno u peharama i ričicama. Eto ga, Allah moment.